je centar na konferenciju za novinare kompanije Limundo. Teme današnje konferencije su poslovanje, rezultati i planovi za razvoj kompanije Limundo, a ovim povodom obratit će nam se naši uvaženi gosti. Sa nama su danas gospodin Vladimir Nikolić, direktor kompanije Limundo, gospođa Olga Mirković-Maksimović, izvršni direktor kompanije Limundo i gospođa Marina Bošković, Key Account Manager portala Kupindo. Pre nego dam reč uvaženim gostima, zamolit ću sve prisutne da isključe svoje mobilne telefone i zamolit ću vas da prilikom pitanja koje će biti na kraju, pred kraj konferencije, obavezno zatražite mikrofon i predstavite se imenom i redakcijom. Ja vam se zahvaljujem i dajem reč gospodinu Nikoliću. Izvolite. Hvala. Hvala svima što ste došli. Na današnji dan želimo malo da pričamo o razvoju Limundo zadnjih par godina i kako smo se kretali. I drugi deo treba da bude o Kupindu, koji danas slavi jedan, mislim, vrlo bitan podatak, ali da krenemo korak po korak. Kao što vidite, 2006. smo osnovali Limundo kao stranicu za internet kupovinu, aukcijska internet kupovina u Srbiji. I tad smo imali čuvanih 0 članova. Uspeli smo u zadnjih par godina da stigramo, to je završit ćemo ovu godinu, sa preko 300.000 registrovanih članova koji su aktivni na stranici. I isto 2006. smo krenuli bez jedne posete na stranici, to je bilo kad vidiš jednu posetu, raduješ se kao malo dete i brojiš, bukvalno si mogao da prebrojiš broj članova i broj posete koje si imao tog dana, da pratiš 1 na 1. I to je sada skočilo na preko 200.000 poseta dnevno. Isto interesantan podatak je da smo na samom početku isto logično imali 0 prodaja i to je tako dosta dugo trajalo, pa smo imali možda nekih 5 prodaje dnevno, pa 10 prodaje dnevno. Pričam samo o Limundo stranici. I danas prestižemo čak i preko 7.000 uspešnih prodaja svakog dana. I da naglasim, to su uglavnom fizička lica koja prodaju svoje stvari, koje više ne trebaju, da li je to neka stara ploča, odeću koju više ne nosiš, knjige, na primjer. Ja sam vrlo rado uvek kupim knjigu na Limundu, pročitam je i opet je prodam na Limundu. Fantastična stvar, zapravo kao da sam iznajmio u biblioteci tu knjigu. I to je ukratko samo o Limundu, ne bih želeo suviše o Limundu da pričam, ali to je onako bio naš pokretni deo Limundo kompanije. Krenuli smo sa tom stranicom, limundo.com, a nastavak će biti o samom Kupindu koji sad ima, ja mislim, čak još impresivnije podatke nego ove koje sam sad pokazao. 2010. godine, znači pre 2 godine, kompanija Limundo je odlučila da osnuje sajt Kupindo. Bilo je više razloga zašto smo se odlučili na to. Pre svega je to veliki broj profesionalnih prodavaca i kompanija koje su želele da imaju portal na kome mogu da plasiraju svoje proizvode, a da to ne bude predmet aukcijske kupovine i prodaje, već kupovine i prodaje po fiksnim cenama, znači kao u bilo kom tržnom centru, da kupac može da dođe, vidi šta mu se dopada i odmah kupi, a negde su imali poverenje u sistem koji je do tada postojao. 2010. godine, zadnjeg dana maja, kada je i pušten Kupindo, na Kupindu je bilo nešto manje od 10.000 aktivnih predmeta, znači u ponudi je bilo oko 10.000 predmeta koji su mogli da se kupe. Tako je Kupindo krenuo. Danas, posle 2 godine, mi imamo više od 500.000 predmeta. Kako bih vam ilustrovala kakva je veličina tog broja, to znači da se Kupindo za 2 godine povećao 50 puta. Zamislite bilo kog od nas ili bilo koju firmu koja bi se povećala 50 puta za 2 godine. Suština Kupinda jeste u nečemu što se zove long tail strategija. Kada smo kreirali Kupindo, želeli smo da napravimo portal na kome će gotovo svaki posetilac moći da naće nešto što zadovoljava njegove potrebe.
Kada živite u Beogradu ili Novom Sadu, nekom većem gradu u Srbiji, sve izgleda veoma, veoma lako. Ali kada ste žena, recimo, ne nosite broj cipela 44, 45 ili 47, a živite u nekom malom mestu u Srbiji, imate i tekako značajan problem da pronađete ono što vam odgovara. Mi smo želeli da napravimo takav sajt na kome će biti predmeta za svaki ukus, za svaku upotrebu i gde će svi građani Srbije, bez obzira što se nalaze daleko od poslovnih centara, moći da pronađu neke predmete upravo za sebe. Stoga danas na Kupindu postoji 20 kategorija, možete ih videti na slajdovima, počev od obuće, odeće, mašine i alata, pa sve do onih kategorija koje se tiču kućnih ljubimaca, muzike, telefone i oprema, filmova i slično. Većina postavlja onako im pitanje, pa da li je moguće da neka žena kupi cipele online? Nešto kasnije ćete čuti i podatke od toga, ili kako se uopšte neko odluči da kupi haljinu putem interneta, nije ni probala, mislim, kako će znati da je to, kako će znati da stoji, ali zaista sve te stvari funkcionišu besprekorno. Vlada je rekao da je i broj prodaja samo na Limundu preko 7.000 dnevno. Limundo i Kupindo zajedno prelaze preko 9.000 prodaja na dnevnom nivou, što ih negde čini zaista veoma uspešnim. Kako bi vam prikazala dinamiku toga šta se dešava, ovo su podaci samo za Kupindu, jeste da se na svakih 5 minuta na Kupindu proda jedna knjiga. Pri čemu je bitno naglasiti da Kupindo radi 24 sata dnevno. Znači nije kao knjižare da imate dvokratno radno vreme pa radite od 8 ujutru do 8 naveče ili slično, nego radite 24 dana dnevno, 365 dana u godini. I recimo, veoma je zanimljivo da za svaku novu godinu, doček nove godine 31. decembar na 1. januar, mi propratimo i podatak koliko je ljudi dočekalo novu godinu uz Limundu i Kupindo, znači baš u tom trenutku ulogovanih na sajtu, i ti brojevi su reda nekoliko hiljada ljudi koji tog trenutka negde zajedno sa Limundom dočekuju novu godinu. Na svakih 10 minuta se proda bukvalno jedan odevni predmet na Kupindu. Svakog sata se proda 3 para cipela i svakog sata se prosečno prodaju 2,5 predmeta iz kategorije mašine i alati. I ovo su naravno podaci samo za neke od kategorija. Veoma je važno naglasiti da je konstantan trend rasta Kupindo od 2010. godine do sada, i naravno da i dalje taj grafikon ide uzlaznom putanjom. Cilj nam je da sledeći veliki cilj nam jeste da idemo na 1.000.000 predmeta i da zaista pokrijemo sve niše. U čemu leži tajna? Ako bismo tih 300.000 aktivnih članova koje imamo u okviru kompanije Limundo spojili u jedan grad, Limundograd, to bi bio 3. grad po broju stanovnika u Srbiji. Znači, Beograd je naravno prvi, Novi Sad je drugi i Limundo bi bio 3. grad. Znači, to je jedan ogroman potencijal i jedno ogromno tržište. Znamo da Srbija ima i problema sa belom kugom i sa malim priraštajem. Limundo, mogli bi slobodno reći, nema problema sa tim, zato što se na svaka 2,5 minuta registruje jedan novi član, jedan novi limundovac, tako da bukvalno iz dana u dan rastemo i postajemo veći. Naravno i sam internet u zemlji i broj korisnika interneta raste i napreduje, tako da imamo prilike da se zajedno razvijamo i da u nimalo lakim vremenima i u nekoj poprilično teškoj situaciji ponudimo neka, recimo, dobra rešenja kako za kompanije, tako i za fizička lica koji žele da ostvare neku vrstu dodatnih prihoda na Kupindu ili putem Limunda. Ovako, ja bih vam rekla nešto o tome zašto je važno za pravna lica da trguju preko interneta i u krajnjoj liniji naravno da trguju baš na Kupindu. Dakle, kao što je Olga već spomenula, Kupindo negde i jeste nastao, kreiran je tako da zadovolji potrebe pravnih lica za poslovanje preko interneta. Dakle, bilo da je u pitanju
neka preduzetnička radnja, neki proizvođač ili baš naprotiv trgovac ili privredno društvo. Svako od tih lica može na Kupindu da uspešno posluje. To je dakle baš platforma za poslovanje pravnih lica. Šta oni dobijaju kada počnu da rade preko interneta? Pre svega, to je jedna značajna regionalna pokrivenost. Dakle, naspram neke geografske ograničenosti koja će imati jedna mala prodavnica, svakako kada je u pitanju plasman njene robe, na internetu ne postoji takva ograničenost, čak i preko 9000 predmeta preko Kupinda nađe nove vlasnike na nekom sasvim drugom kraju Srbije, da tako kažem. Dakle, dnevno. Još bih jednom naglasila, ta pravna lica koja su ponudila svoju robu preko Kupinda, dakle, nude je 24 časa na dan cele godine. Možemo da se pohvalimo da svakog meseca na Kupindu se registruje bar 13 novih pravnih lica koje će postati aktivni prodavci. Dakle, registruje ih se i više, neki radi kupovine, neki malo izviđaju situaciju, ali bar 13 ih postavi svoje predmete, ceo svoj asortiman i počne aktivno da prodaje i da se bavi internet prodajom. Šta oni dobijaju od Kupinda? Znači, pogledajte, postoje pravna lica koja već imaju svoje web sajtove i oni mogu da kažu, pa okej, ali ja imam svoj web sajt i na njemu imam svoju internet prodavnicu i prodajem već preko interneta, zašto bih radio i na Kupindu? Međutim, ono što Kupinda donosi je u stvari jedna velika logistika, to je jedna stvarno profesionalna platforma koja sa sobom nosi korisnički servis, u 2 smene radi čak 6 kolega koji održavaju naloge 7 dana u nedelji, koji brinu se o transakcijama koje se vrše preko Kupinda. Tu je još dodatni sistem zaštite u vidu ocenjivanja. Članovi se, dakle, međusobno ocenjuju i vi vrlo transparentno se na sajtu vidi kakav je ko prodavac i koliko možete da mu verujete. Osim toga, Kupindo nosi jednu veliku, sa svojom ogromnom posetom koju smo ranije spomenjali, za Kupindo je to preko 120.000 poseta na dan. On donosi jednu jako dobru poziciju na Google, pa će svaki prodavac koji svoj asortiman predstavi na Kupindu imati veliku šansu zaista da se vrlo lepo rangira u Google-ovoj pretrazi. Htela bih sad da ne bude sve ovako na samo rečima, da vam pokažem nekoliko primera pravnih lica koja jako dobro posluju i na Kupindu. Dakle, osim što u offline svetu imaju prodavnice, oni su našli Kupindo kao dobro mesto poslovanja. Evo ovako, ovde imamo jednog prodavca iz Šapca koji ima i dalje, naravno, svoju maloprodajnu radnju i koji je pre nekoliko meseci se registrovao, pogledat ćemo kasnije, mislim da su postali baš aktivni i prikazali svoje predmete na Kupindu negde u maju ove godine. Samo jedan njihov artikal, pogledajte koliko ima, preko 6, stvari skoro 7.000 klikova. Dakle, blizu 7.000 ljudi za ovih par meseci došlo je i pogledalo baš ovaj konkretan predmet, pogledalo je karakteristike tog predmeta, cenu i možda se odlučilo za kupovinu. Dakle, kada uporedite to sa klikovima koje možete da ostvarite u drugim kanalima reklamiranja na internetu, kao što su Google ili Facebook, možemo da kažemo da ovo besplatna reklama, jer ovo ništa ne košta, ovo je besplatna reklama, pritom se reklamirate direktno članovima Kupinda, znači ljudima koji su spremni u tom trenutku da obave kupovinu. Evo još podatak o tom članu. On se dakle u maju registrovao, negde u junu je počeo da radi, predstavio svoje predmete i ostvario sad već preko 60 pozitivnih ocena, znači imao je najmanje toliko prodaja. On sad već svaki dan ima bar po jednu prodaju na Kupindu. Ovdje imamo još jednog uspešnog člana, BookBridge, prodavnica knjiga.
koja ima svoj web shop, dakle, ali rade i na Kupindu, odlučili su se za još jedan kanal prodaje i oni su za isto, evo pogledajte, nekoliko još manji vremenski period, dakle negde od jula meseca, prodali preko 80 knjiga. Šta je tajna njihovog uspeha? Pogledajte koliko su oni predmeta postavili. Preko 3000 knjiga je postavio BookBridge na stranice Kupinda. Baš je verovatno to ključ njihovog uspeha u smislu long tail strategije koju je prethodno Olga objasnila. Što više predmeta postavljenih imate veća šansa da ćete svakodnevno ostvarivati prodaju. Onda opet idemo dalje, ali meni to nešto slabije. Možeš, Vlada, molim te. I za kraj, htela bih da vam predstavim možda najuspešnije pravno lice na Kupindu, Simbolin. Oni prodaju tehniku, računare i opremu. Pogledajte, za 2 godine oni su ostvarili preko 3000 pozitivnih ocena, dakle preko 3000 uspešnih prodaja preko Kupinda, pritom ni jednu negativnu ocenu nemaju, znači apsolutno zadovoljstvo kupaca sa kojima rade, ti kupci im se stalno vraćaju i to je baš pravi primer uspešnog internet poslovanja. Za kraj, još jednom da ponovimo, dakle šta e-trgovina donosi pravnim licima, pogotovo na Kupindu. Dakle, za 0 dinara, odnosno potpuno besplatno, možete da predstavite sav svoj asortiman, u stvari pravna lica, mogu svoj celokupan asortiman da predstave trećem po gradu po veličini u Srbiji, koji će svakoga dana posjetiti 120.000 ljudi. Dakle, još jednom, pravna lica ništa ne košta da postave i da postave predmet i da čekaju svog kupca. Eto, toliko od nas. Možete da krenete sa pitanjima ako imate. Hvala. Izvolite. Ima li pitanje? Oto Firuk, Glas naroda, Novi Sad. Interesuje me za Limundu, koja kategorija predmeta je najprodavanija? Pa, negde je 5 vodećih kategorija po prodaji, to su odeća, obuća, računari i oprema, tehnika i sad se tu lome između telefona i auto i moto sekcije. Hvala, izvolite dalje. Izvolite. Ja sam Filip Mladenović, radi Beograd 202. Imam par pitanja. Prvo pitanje za direktora, niste nam rekli najvažniju stvar, evo tu su vaši zaposleni, dakle koliko ljudi je zaposleno u vaše 2 firme, Kupindu i Limundo, kolika je prosječna plata i kolika je profitna stopa za prošlu godinu? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, da li će dolazak na Aljun i PayPala vama predstavljati konkurenciju ili će biti vetar u vaša jedra? I treće pitanje, ja sam nedavno vam predložio da osnovite 3. sajt koji će bi se zvao Trumpindo, jer veliki broj ljudi u Srbiji želi da Trumpi, ne želi, mislim, jednostavno prezire novac, a to bi ujedno bila i dobra društvena mreža da bi se ljudi družili. Znamo na sajmu Beogradskom kad je razmena ski opreme da je to jako posjećeno, pa me zanima da li je ta ideja došla do vas i šta mislite o ideji da osnovite i 3. sajt koji se bavi samo Trumpom, bez novca. Hvala ponovo. Hvala na pitanjima. Da, prvo pitanje, mi imamo preko 40 zaposlenih trenutno u Limundu i taj broj se na svakih mesec dana menja. Evo sad očekujemo već sledeći nalet, da kažem, za sledeće 2 meseca ćemo opet proširiti tim ljudi. Ovo je trenutno najaktuelnija slika koju imamo, retko kad uspemo da uhvatimo sve koji su u timu, tako da je najsvežije koju smo mogli da skupimo. Drugi deo pitanja, prvog pitanja je bilo za profitna stopa i prosječna plata kod vas. Jeste. Što se tiče profita, mi očekujemo da ćemo ovog meseca postati profitabilni, znači nakon 7 godina, prvi mesec ćemo postati profitabilni. I što se tiče prosječne plate, sad bi trebalo izračunam koja bi bila prosječna plata, ali kažemo... Ajde ovako da je dovoljan ovaj podatak da smo proglašeni za jednog od 3 najbolja poslodavca među malim preduzećima u Srbiji i ova slika je baš i kad smo slavili to. Plate su stvar poslovne tajne i naprosto nisu javno dostupne iz, ajde tako da kažem, bilansa stanja i bilansa uspeha koji su dostupni pri APR-u se mogu zaključiti neki osnovni podaci u vezi sa tim.
Što se tiče drugo pitanje je bilo za PayPal, tako? Da. Mi otvorenih ruku očekujemo da dođe PayPal u Srbiju, pošto vidimo da će to možda ljudima biti kao neka prekretnica, mada iz iskustva znamo da je to i pre par godina kad smo mi krenuli, onda su ljudi pričali ako dođu kreditne kartice, mogućnost plaćanja preko kreditnih kartica na internetu, to će biti promena i odjedanput će sve da cveta. Došle su kreditne kartice 2007. ako se ne varam, na internetu i nije se nešto preterano promenilo u smislu svesti ljudi, da i dalje misle, ok, sad imamo i kreditne kartice, ali imamo se nešto novo. I onda je već 2008. krenulo, PayPal stiže u Srbiju i onda su vidjeli ljudi PayPal, to će biti ako PayPal dođe, sve će biti rešeno. Tako da se, ja stvarno mislim da neće to doneti toliko veliku promenu kao što ljudi misle, ali ako je njima to olakšanje da misle kad dođe PayPal bit će sve super, onda i meni drago što će doći i mi nemamo ništa protiv toga. Zapravo, svaki put kad je došla konkurencija na tržište, mi smo uvijek imali veliki skok, jer u konkurenciji nas uvijek bodi da budemo još bolji. Tako da nama drago kad se PayPal pojavi na tržište. Treće pitanje je za Trumpindo. Nismo registrovali taj domen, ali je ideja zanimljiva i sami korisnici su i preko kafeja ili izrazili često želju da ima tako neki portal. Razmišljali smo jedno vreme da imamo u Limundu jednu sekciju gde tipa stoji $0 besplatno i to bi je bilo kao neka Trump, onda ili da poklanjate ili da onda kažete dajemo ovo u zamenu za šta god, već, na primjer, ski opremu, što ste navili kao vrlo plastičan primjer. Što da ne. Ono što smo vidjeli da kroz Limundu i Kupindo ljudi su stvarno dobili moć i neku mogućnost da mogu da prodaju stvari ili da žive od toga ili da ima neki dodatan izvor prihoda. Imamo primjer gde je jedna porodica putovala na drugi kraj sveta tako što je prodavala stvari preko Limunda koje više nisu potrebne i želimo kroz sve moguće načine da proširimo to. Jedan način je bio Kupindo, drugi način može da bude čak i neke stvari kao na primjer iznajmljivanje robe. Znači, vi ne trebate kupite bušilicu samo da biste izbušili 2 rupe u zidu, nego iznajmite od nekoga bušilicu, on zaradi $50, $100, vi izbušite rupu, vratite mu bušilicu, a s obzirom da imamo već tako veliku platformu kao što neki treći grad u Srbiji, imamo velikih mogućnosti da idemo u različitim pravcima, a između toga može biti i taj pravac. Hvala. Izvolite dalje. Moje ime, ja sam Miša Ćirić, Novine Vesti i Diaspora Media Group. Pitanje, uz sve čestitke za Limundo i Kupindo, šta da očekuju i čemu još da se raduju potrošači i poslovni partneri iz rasejanja širom sveta? Kažete. Da, hvala na čestitkama. Znači, pitanje je bilo šta može se očekuje. Jedna poruka, da. Šta će mi novo da... Izvijem? Jednostranstvo za dijasporu, znači van Srbije, znači region i ceo svet, da. Aha, šta može očekuje sa naše strane, sad pitanje koliko daleko gledate dijasporu, ako gledate ceo svet, to ne bi sad mnogo obećavao, ali mi smo svakako već dugo imali razmišljanja da idemo i van Srbije i tu prvenstveno region bivše Jugoslavije iz vrlo praktičnih razloga. Još uvek se dvomimo, pošto je izazovni korak da otvarate, jer mi kad nešto stvaramo, ne želimo da, mi bi mogli da otvorimo stranicu, zakupimo limundo.hr, zapravo i jesmo to već uradili, i mogli bi samo da pustimo stranicu i da kažemo to je to završena stvar. Međutim, mi uvek želimo da odradimo vrlo kvalitetan posao, kao što je Marina spomenula, imamo korisničku podršku, znači moramo imamo tamo korisničku podršku, moramo imamo tamo tim koji će time se bavi, prodaja, marketing, predstavnik kompanije, i to je vrlo izazovan projekat, a kao što sam i pre toga spomenuo, mi ovog meseca planujemo da postavimo profitabilni i kad postignemo to, bit će nam lakše da razmišljamo u tom koraku da se usudimo da idemo dalje u druge države. Tako da nam bio primarni cilj da budemo stabilni u Srbiji i da onda odatle možemo da idemo dalje. Tako ne želim se više da obećavam, ali nam je stvarno u fokusu i tako jedan korak. Hvala, izvolite dalje. Ima li još pitanje? Izvolite. Možemo samo mikrofon da uključite. Marko Tanasković, Mobilni magazin. Jedno samo zanimljivo pitanje vezano za Limundo. Da li znate možda
neki artikal, odnosno koji artikal je postigao najveću cenu, ili imate možda taj neki podatak kao neku zanimljivost? Joe Bageriste, mislim, pretpostavljam da vam je svima poznat, manje više je predmet koji je postigao najveću cenu na aukciji. I ono što je takođe veoma zanimljivo jeste da se svakog dana na Limundu zaista prodaju neobične stvari. Recimo, relativno skoro je prodat kao maketa Eiffelovog tornja koja je pravljena od šibica za preko 33.000 dinara, što, mislim, većini ljudi deluje potpuno neverovatno. Nađu se veoma raritetni prikazi nekih starih lutki, porcelanskih ili, mislim, raznorazličitih stvari. Neki komplet pez figurica je isto prodat za nekih preko 30.000 dinara, znači 6 onih pez figurica, svih znamo iz detinjstva, isto prodat za preko 30 i nešto hiljada dinara. Tako da bih iskoristila ovu priliku da svi pročačkate one kutije na tavanima i po podrumima koje ste stavili, jer se tu obično zaista krije pravo bogatstvo. Vlada je pomenuo jedan zaista jako simpatičan bračni par kome je životni san, oni su negde u kasnim 50. godinama, bio da odu u Peru. I sad to ne košta malo. Mislim, naprosto taj put je neki značajan trošak za prosečne penzionere u Srbiji, jeli? I onda su oni krenuli da prodaju preko Limunda, pre svega sve te svoje stvari sa tavana i iz podruma i slično. I meni je bilo izuzetno drago kada su nam poslali razglednicu iz Perua. I mislim da je to negde i naš uspeh zajedno sa njima. Tako da, mislim, stvari u tome da pronađemo svi zajedno način kako nešto može, a ne razlog zašto nešto ne može da se uradi. Hvala. Izvolite. Irina Milošević je Kapija. Htjela sam da pitam, da li znate koji su gradovi u kojima se najviše prodaju vaši proizvodi, koji su uopšte regioni ili nešto slično? Da, znamo regionalno. Baš mi je drago što ste to pitali, jer većina ljudi smatra da je sva trgovina negde u Beogradu ili Novom Sadu i slično. Internet trgovina i naši podaci to pokazuju je potpuno decentralizovana. Znači, negde 30% kupovina dolazi iz Vojvodine, 30% dolazi iz, tako da kažem, Beogradskog okruga. Po tim podrazumevamo sva ona mesta koji imaju pozivni broj 011, znači Lazarevac, znači naprosto taj region, a iz centralne i južne Srbije dolazi ostatak od oko 40%. To je otprilike raspodela i najčešće se dešava da prodavci, recimo, iz južne Srbije imaju najveći broj kupaca iz Vojvodine i obratno. Znači, bukvalno čitavu Srbiju prelaze predmeti s jednog na drugi kraj. Što specifičniji, to bolje. Hvala. Izvolite, ima li još pitanja? Ukoliko pitanja nema, ja bih se zahvalila gostima na ukazanom poverenju i zahvaljujem novinarima na odazvanom pozivu Medija centra.